Ćao drugari, dobrodošli u novi video vezano za Green Prime projekat. Vidjeli ste u prošlom videu montiranje ceo ovaj cage, kako treba da izgleda, sve je super, sve pasuje. Naravno, morao sam skinem ovaj radijator koji ide preko matične ploče, znate da bi mogao da, baš sam rekao, preko ovih kontakata, da bi mogao da prvo iskabliram i namestim, bocnem ventilatore, PCU cable i tako dalje. Uglavnom, sad ću prvo ubaciti matičnu ploču, znači ubacujemo je tamo na svoje mesto, to je njeno mesto, tu je, treba misliti ipak malo neke stvari unapred, nije baš sve tako jednostavno. I da vidimo tačno ko je od ovih kontakata, opet kontakata, CPU fan, pa ovaj drugi, da kažemo, chassis fan, tu piše veoma sitno, i da vidimo koji je water pump, jer to je bitno jer imamo i water pump. To bi znači trebalo instalirati isto pre nego što se ubaci radijator, a to ćemo već da vidimo. Ok, ajmo prvo da krenemo sa ovim. U M3. Evo su ovdje. Da pričvrstimo, jel te? Lagano, ali sigurno. Imamo kabliće koje moramo da ubodemo, a to je CPU fan. Evo ga jedan. Evo ga ovdje, opet. Imamo tu i RGB CPU fan. RGB je gde? Čak vamo, to ćemo morati da izvedemo na neki čudan način. Joj, što me to nervira. A šta sam odlučio? Nekako mi se ne sviđa to da stoje kablovi, pa da ja tu upravljam matičnom pločom, neki RGB i tako dalje. Imam ovde Cooler Master neki kontroler koji je klasičan 5 volti, znači Advanced RGB ili DRGB kako hoćete, koji je na SATA. Ja već imam izvučeno SATA granu. Nisam izvlačio Mulex jer nemam potrebe, koliko znam, ništa ne radi na Mulex grani. Neću da vučem sa ploče RGB, vući ću sa ovog kontrolera koji će stajati ovde negde iza magnetnije, ali ću ga ja zalepiti. Ono što je bitna stavka, umjesto onih zelenih lepih ventilatora, stigli su ovi drugi cable mods, crni. Evo tu su. Zašto se sve to dešava? Zato što oni zeleni, jel te, nisu odgovarajući, previše su kratki. Ja sam njih tražio za jedan mod dosta ranije, ali ta boja mi se nekako nije uklopila, to jest nisam baš dobro promislio. Mislio sam da ih iskoristim ovde, gađa se, mečuje se sa tečnošću i sve, ali su jednostavno kratki, s obzirom da sam napajanje planirao na ovom mestu koje je malo udaljeno od samog hardvera, pa su previše kratki. Tako da imamo ovde crne kabliće koji se takođe uklapaju i sad ćemo da to polako ubacujemo da vidimo da li smo dobri. Nađem samo koji mi je ovde CPU kabel, njega moram da, ovo je PCI, imamo 3 komada PCI, što znači ovaj ovde je CPU, jest EPS. Evo ga. Da ga moram da iščupam sa napajanja i da ga vratim na isto mesto. Dobro, ovo treba sve malo srediti, urediti, to ćemo kad budemo ubacili unutra. Ali zašto je to bitno? Zato što PCU, CPU, takođe ovaj kabel mora da bude montiran pre. Ovde 8-pin procesor. Idemo. Opala. Tako je. Se vratimo ono što je takođe bitno. A to je, kao što sam rekao, da se ubaci barem približno zbog kabliranja ovaj distro mali rezervoarčić sa pumpicom. Zato što mi trebaju kablići da ubodem na mestu gde on treba da stoji da bi upravljao pumpom. Upravljanje pumpom je bitna stavka. Kod ovakvih buildova, modova, je bitan neki redosled i to je ono što zna samo graditelj, da nazovemo tako. Ja sad hoću to da proturim, evo ga, sa ove strane na tamo, pa da vratim vamo. Zašto je bitno? Pa zato što ako pogrešite redosled, morate se vratiti unazad. To ste vidjeli kao što sam ja uradio sa radijatorom. Morao sam da se vratim nazad. Sad, ovdje planiram da prvo uhvatim ove kablove da mi ne bi smetali, da uhvatim nekom vezicom, pa ćemo da vidimo tačno, otprilike to se gađa s tim, ovo ide grafika i ovamo, i da zašafimo to od ozdo da bi to tu stajalo. To jest ne bi smetalo, ali pre toga vezica. Evo su vezice. Onda vidimo gde ćemo to da gađamo. Ima tu šavčići, kad se to lepo zategne, tada! Evo ga. Perforacija odgovara rupama za DDC pumpu, evo ga, namontirano je tu. Imamo s one strane gumene ostojnike, odavde imamo malo plastični vošer, ne bi trebalo da ima nikakvih vibracija. Evo ga. Ajde ubacimo sad radijator.
Više da sam izvukao ovdje gore, pa mi je bilo lakše da pristupim, ali bože moj. Kako? Ajde, kako? Kako ja to sad uradim? Ja ne znam ko je ovo smislio ovako, ali je budala. Jer tako je sad pogrešio sam montažu, moralo da ide još na tamo. To jest ne može da se montira dok se... Znate koji je ovo pain in the ass? Znači, ali nevjerovatno. Moram da odšafim ovo. To je ono što je tička, kad imate tako sve uske prostore. Totalni pain in the ass. Totalni. Sad ćemo ponovo da merimo rastojanje gore za radijatora, onda ćemo da ušafimo ovaj. To je da ga pozicioniramo distro rezervoar, tamo da treba stoji. Para! A? Izgleda totalno nadredano. Biće ovo napraviti cevke, naučna fantastika. Ali ko se nije potrudio, nije ni uspeo. I da nekoga ne bi radio OSD ili OCD, ili kako god hoćete, da ušafim ja još ovo šafova što se vidi, ajde ne ovdje kad sam stavio 4 šafa na radijator. Budem ja fair, fin, ubacim ja sve što može, zašafite, ako imate šafova. Iako imamo perforaciju od ozgo, ne želim da mi napajanje stoji ovako pa da vuče od ozgo, jel te, vazduh. Ipak ću okrenuti to ovako, tako da idemo unutra sa ovom varijantom. Kako to sad izgleda? Izgleda lako. Jeste, džavo. Evo ga. Ono što je također bitno je da se shvati ovaj moment ovdje. A to je odavde ide ovdje. Kako ćemo ovdje? Kako ću ja to tu da stavim? Ja predstavljam. Da li da skidam napajanje? Pa da tu stavim gumeno crevo. Pa to ćemo i da uradimo. Da tu bude kratka veza gumenim crevom, jer nema šanse da provučem zbog ovog konektora, da pravim neku cev, ali to je sve klanje vola za kilo mesa, tako da mora da ide napajanje napolje i da ja tu unapred pripremim prvo cevku, zašafim, pa tek onda stavim cevku, gumenu cev, da stavimo klasičnu meku cev, da stavim ovdje crnu i onda taman će ovdje da prođe, da se zavije gore i da vratimo onda napajanje, što znači sve i ovo na novo. Sva sreća pa našao uvijek u radionici višak fitinga. Imao sam još bukvalno samo 2 za meke cevi iz Quantum serije i evo uspeo sam da namontirao sam to na onu stranu i sada to otprilike treba da ide ovdje ovako. Bacio sam i ovaj fitting, sada mi je tu da to skratim crevo otprilike tu. I otprilike malo duže možda. Tačno, evo ga. I da to sad ubacim na ovaj fitting i da, što je stvarno naučna fantastika. Ono što je dobro, što niste vidjeli u međuvremenu, je to da se ovo skida. Tako da bez obzira na case vi to možete da ubacite i da vratite i da stavite. Ovaj cage koji sam napravio ne smeta. Mogu da vidim ovdje šta radim, jel tako? Sad stvarno je naporno ovo navući. Iako ne koristim one tek ona crna ZMT creva, ono su tek komplikacija navući. Ovo su neka primočilova koja odgovaraju standardu 16-10. Jel te? A što se tiče samog protoka, neće biti nikakvih promjena u protoku vode. U protoku vode jer je bukvalno isti promer kao i akrilne cevi. Uspeo sam cev da navučem na fitting i sada ide ona još gora varijanta zašafiti. Zategnuti kapu fittinga. To je s ovim crevima lakše nego sa ZMT, morao bi da grejem. Ovdje to lepše i lakše prilazi. Morala je takva kratka veza. Iako sam ja teo čvrstu, ipak smo morali ovo meku da odradimo. To rade svi modeli, snalaze se, pa se evo i ja snalazim. I bacamo se ponovno na neko kabliranje i onda bacimo grafičku kartu i da vidimo da se sve to gađa i ako se sve gađa, bit će nešto, majstori, nešto, majstori. Op, op, op. Opa, neka stisnemo. Stvarno je. Stvarno. Ko da ima ne znam ni ja koliko mesta. Pa šta su oni zamislili? Šta da radim ja sad? Rešit ćemo. Još jedan tip. Ovo bi trebalo, a možda i neće. Vidjet ćemo da li ima mesta ili nema mesta, a mislim da ću uspjeti da ga nabuđim. Evo ovdje ovako. Velemajstorski, velemajstorski,
Kogod se to vama činilo da nije, sad ću da mislim zašto je ovo bitno, ova maska ovdje. Bile su neke dve ideje oko ubacivanja dodatnog displeja ovog kućišta. I dalje nisam, to su tu iza tebe, oba displeja, i dalje nisam siguran šta želim od toga. I da li uopšte želim da ubacujem displej u ovo kućište. Sim, jeste to sad kao nešto moderno, kao fancy, ali jednostavno po neki put ne treba ni preterivati, znate. Ja bi to najradije izbegao u ovom kućištu, jer, kažem, ne stoji. Zašto bi to radio? Nemam pojma ni ja. Mislim, jednostavno kao, malo mi nešto višak. Znači, ovaj element koji montiram trenutno je iz nekog starog Cooler Master kućišta koje sam vjerojatno modovao davno, ali mi se nekako dopalo da taj deo. Volim refurbish stvari, znači nešto imate kao od starog kućišta i onda ga kao nabuđite u novo. Ono, kao dobra fora, jel da? Ovo je totalno realno sad. To je to. I došli smo do montiranja grafičke karte. Kako je to proračunato? Evo, ajde nek mi neko objasni gde sam ja sad pogrešio. Što bi rekli, nigde. A? Ljudi, ali obratite pažnju na ovaj prostor ovde. Obratite pažnju na ovaj prostor ovde. Pa ja nisam normalan. Ali ja stvarno nisam normalan. Stvarno nisam normalan. Šta ja radim? Šta ti radiš, dečko, Šta ti radiš, dečko? Šta ti radiš? Još dva šafa da zašarafam ovo. Evo ga. Wow. Znaš šta, ovo zaslužuje pažnju. Znači, ajde da se ne lažemo, ovo je ozbiljan mod. Ovo je sad već postaje izgleda ozbiljno. Nisam verovao, nisam znao da će ovako da ispadne. Ali evo, da ne bude. U sunce ti. Hoće li ovo ručka? Džabe ručka kad nemam snage da je podignem. Alo, koliko je ovo dobro. Znači, sad kad dođe potkovica, ovako mala, op, prerama, a onda ćemo da idemo ovde, a onda ćemo da idemo, pa ovo. Ovo ide ovako, znači, ovako ide 90. A ovde mora da ide, pazite sad tu varijantu, ide ovde. Ali ne može da ide ovde, nego mora da ide ovde, pa da zaobiđe ovo, pa da se vrati ovde. Boaa! Nisam normalna, majke. I ja sam htio da ubacim ovde, generalno, ovo moram da vam kažem, bez obzira, pa se pljujte me, radite šta hoćete. Jedna ideja je bila da se ovaj dugački displej, dugački, wide, izražavam se loše, ubaci ovamo negde iza, da tu stoji kao preduboko, kad dođu u cevi neće se ni videti. Druga ideja je da ovaj kratki displej stoji ovde, ovako. Ovako. Totalno šmekerski. Ali ne može da stane, pazite vi koliko je to sve nabuđeno, pa možda da ga stavimo ovdje da stoji, ovako. Ali kad prođu cevi preko njega, opet se neće videti. I jednostavno mi se ne da. Možda da nabavimo eventualno neki eksterni displej, da to bude šmekerica, ko što radi Dule, pa da imamo pored na stolu, kao nešto stoji ovako, pa kao upravljate, ali vidjet ćemo. Ne mora u svakom bilu da bude neki displej, ne mora. Bude samo hardcore mod. Ljudi, toliko u ovom videu, šta se derem, umorio sam se. Uglavnom, toliko u ovom videu, mislim da se sve ovo lepo složilo. Ostaju ove maskice raznorazne da se prave gadgeti, zezancija i to bi bilo to za ovaj video. Da, ne znam što da vam kažem više. Poprilično sam se umorio, moralo dosta da se razmišlja. Idu cevke, a vi to gledate u narednom videu. Hvala vam što pratite, puno mi znači vaša podrška. Share, like, subscribe, kako sam ko pravi youtuber. Vidimo se ponovo. Ćao.